Poštovani gledalci, predlažem da u četvrtak dođete u Krčedin, jer počinje osma. Kolonija, Predrag Jakšić sa nama, dobro jutro. Dobro jutro. Lepa tradicija po osmi put. Jeste osma godina zaredom kako organizujemo koloniju u Krčedinu. Dobro, ko se učestvuje, šta možemo da očekujemo? Pa biće zanimljiv program, prvenstveno jako puno slikara i vajara ima, biće 36 učesnika iz raznih zemalja, uključujući Rusiju, Nemačku, Azerbejdžan, Albaniju, Srbiju, naravno Hrvatsku, Sloveniju, Rumuniju. Oni će raditi 4 dana u Krčedinu, a u četvrtak uveče i kada je otvaranje kolonije svečano i u subotu će biti umetnički program uveče u Krčedinu. Merima Njegomir ili tako biće? Između ostalo i da. Program će otvoriti Milenko Pavlov, poznati dramski glumac srpski. On će između ostalog izvesti jednu svoju monodramu. Biće Merima Njegomir, biće Nele Karajlić, koji će biti dobitnik naše tradicionalne nagrade Jak Čedinac, kao i Milenko Pavlov i poznati srpski pesnik Adam Pusojlić, Milenko Pavlov, to sam rekao. Biće gostovanje Teatra Levo iz Beograda. Takođe, Toma Trifunović, poznati srpski glumac, izvešće svoju monodramu. Biće stand-up komičara, biće aforističara, Aleksandar Čotrić, Vladimir Dramićanin, Bojan Ljubenović. Biće puno pesnika, jako puno pesnika. Raša Andrić, Jelena Ćirić, Marijana Pilipović, Predrag Bezbradica, zaista puno ljudi. Razlog više da od 23. do 26. Dođemo u Krčedinu. Jeste. Od 23. do 26. u Krčedinu dođite. Znači, naravno, to je vaša porodična kuća. I one su, kao vrata su otvorene, može da se dođe. Može da se dođe naravno da se i toku dana da se upoznaju ljudi sa slikarima, oni će tamo raditi po ceo dan, tako da. Koliko je teško se organizovati? Eto, lepa tradicija osmi put, znamo da država baš nema sluha za kulturu. Pa znate kako, nama jako puno pomaže opština Inđija, pod čijim pokroviteljstvom se organizuje ta kolonija i bez njih to ne bi mogli da organizujemo. Zahvaljujem se ovom prilikom gospodinu Filipoviću, predsjedniku opštine. Mislim, kao i svaka organizacija, bilo čega što je malo ozbiljnije zahteva truda, zahteva vremena, ali koliko je teško ili sad to navikli smo, tako da. Jedne godine kolonije je bila i u Staroj Pazovi jedan dan. Da. Pa to je program koji mi, koji smo uspostavili sa Centrom za kulturu u Staroj Pazovi, gde se poslednji dan, to jest u nedelju, slike nastale na koloniji od te godine izlažu u Staroj Pazovi, pa smo mi izabrali Pazovački park. Sad vidjet ćemo kako će biti ove godine zbog ovih vrućina, da li će to biti moguće, ali to je isto bila lepa saradnja. Između ostalog, iz Pazove će na koloniji učestvovati Marijan Karavlo. Zanimljiva je ta nagrada. Jak Krčedinac. Jeste, pa da, to je nagrada koju mi već tradicionalno dodeljujemo, znači ovo je osmi put. Jako puno ljudi je dobilo tu nagradu. Između ostalog, zaboravio sam da kažem, tu nagradu će ove godine dobiti i Beti Đorđević, poznata srpska pevačica. Počnimo ljubav iz početka, naravno. Hit koji traje i danas. Jeste. Predrže, hvala lepo. Pozivamo gledalca da dođu u Krčedinu u četvrtak, popodne ili tako, kada počinje? Pa, program počinje u 15 do 8. Eto. U 19.45 i trajeće narednih dana sve do 26. Jeste. Hvala lepo i puno uspeha i ove godine. Hvala vama.